Evo, uglavnom, to je bilo to. Sad imamo tamo kolačići, one stvari koje ste pekli, radili, bake, mame, tko sve već ne. Znači, malo ćemo se sad zajedno podružiti s klincima. Onda ćete u jednom trenu čuti zvonce.
To znači da oni idu s nama gore sami bez mama i tata u zlatnu sobu, preodjenuti se, preobuti i onda ćemo vam ih dovesti natrag tu da ih možete voditi kući. Evo, to je to.